Dobar dan i srećan rad. Dobar dan, hvala za ljubili. Ajde da nas upoznate malo sa vašim radom. Ovde je jedan stari muzički instrument, kontrabas. Da. Šta sledi dalje? Sledi kompletna reparacija. Što znači, treba još otvaranje da vadim ovaj vrat iz tela. Da bi zamenio ove šrafove, da ne bude metal, nego mora da budu drveni čepovi. Onda, prednju dasku sam sredio, maltene, ali nije dovršena. A kad odradim ovo, onda treba da stoji najmanje 2-3 meseca gore na potkrovlje na promoju. I radi se sa posebnim lepikom, ne ovim tutkal ili bilo ovaj dufix, nego se radi sa tutkalom. Tutka lepik. Pravljen od zečjih kosti. Koliko se dugo bavite ovim zanatom? Pa, mislim, negde oko 15. godina. Od koga ste naučili? Naučio sam od svojih sličeva, od brata. Prenet zanat sa kolena na koleno? Da bome. Emotivno za vas svakako. I koliko sam razumela kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, imate posla, boga mi. Ima posla, samo ko će da radi, ko neće da radi, on sedi i uživa. Da. Koliko je zahtevno i koliko vam u stvari vremena treba da sredite, evo, konkretno ovaj instrument? Taj instrument mi je potreban najmanje 7 meseci da ga sredim. Da bude kompletno postavljen i najmanje još 6 do 7 meseca da se suši. Jer neće da da tu boju, ni slučajno ako je sirov, lepak, mislim, tutkal. Mora da stoji na promaju da bi odradio sve svoje. Da bi sutra dan dobio jačinu, kvalitet, ja imam napravljen već kontrabas jedan sa kojim ja sviram. On ima dosta veliku dubinu, dosta je jak, kvalitetan je, tako da mora da se crpi čovjek, da ima strpljenja da radi. A tamo sam htjela da vas pitam, jel znate da svirate na ovim instrumentima, pa onda pretpostavljam da je i to negde podloga, to šta mu fali i kako treba da se popravi. To mi je osnovica, to bez daljih. Znači, ja i radim sa tim instrumentima, i sviram, i radim. Čak što više violine mogu da radim, gitare radim, svi ovi žičani instrumenti radim.